Ja ne znam, ovi voditelji i ovo što rade, isto i to đavo. Ma da je malo kao, znaš, nema da ti pljusne u lice. Da, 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 ono je drugo kad ti... A ti moraš da držiš otvorene oči, jebi ga. Da kažeš. Što najgore, blisti ispred tebe. Sa strane, iza. Pa ma neki put i gore, zavisi šta slika. Ima kad stavi onaj krug ispred mene, tačno, pa kad... Ja, on stane ispred toga Aha. i slika te. A ti gledaš u to. A kaži mi, za koga si sve radio, tamče? Pa za skoro, pa svašta. Najveći, da kažem, je Giorgio Armani. Moja marka, vrte. Znači, Armani mi je keva. Znači, od stvari koje volim da nosim... Radio sam Gucci kampanju jednu. Za magazin neki. Mislim, kampanja. Radio sam nešto za Dolce, neki showroomove. Radio sam... To što se tiče Milana. Radio sam slikanje za Balmain, za Kenzo. Te velike marke, eto to. A kažem, kako si ušao u sve to, Tito?